Poštovani gledoci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Otvoreni studio Radio Televizije Trstenik. Naš i vaš gost, a u izvesnom smislu i domaćin, je prvi čovek lokalnog parlamenta, gospodin Gerasim Atanasković. Gospodine Atanasković, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledocima. Kako ste ovih dana? Pa mogu reći da sam odličan. Evo, kao predsednika Skupštine opštine Trstenik, hoću prvo da vas pitam, u drugom delu smo godine, kako biste ocenili rad lokalnog parlamenta u prvoj polovini? Bilo je dosta posla, dosta odluka koje su donete u interesu građana opštine Trstenik. Da li ste vi lično zadovoljni sa postignutim rezultatima? Pa mogu zaista reći da sam zadovoljan kako postignutim rezultatima u tom zakonodavnom delu što se tiče Skupštine, tako i u izvršnom delu vršenja vlasti u opštini Trstenika. Što se tiče Skupštine, koja je direktno u mojoj nadležnosti, mogu reći da smo zaista radili vrlo kvalitetno, ekspeditivno, brzo, da su sve odluke koje smo doneli u okviru skupštinskih zasedanja zapravo bile pravno osnovane i ni jednu pritužbu, žalbu ili bilo šta drugo nismo imali na te odluke. Što se tiče odluka, one su same po sebi omogućavale izvršnoj vlasti da sve ono što je doneto na Skupštini opštini Trstenik bude isprovedeno u delo i mislim da zaista u ovom trenutku sam i prezadovoljan i kažem da sam odlično baš iz tog razloga, jer u ovom trenutku u opštini Trstenik mislim da smo na dobrom pravcu, da smo uhvatili jedan dobar zamah i da radimo zaista dobro, brzo, efikasno, kvalitetno i da po prvi put u emisiji mogu reći da sam zadovoljan radom nas koji trenutno vršimo vlast. Vaš posao nije ni malo lak, ni jednostavan, puno toga treba izmeriti pa preseći i doneti odluku. Pa dobro, mogu reći da zaista sve službe rade svoj posao zaista kvalitetno, tako da ako je priprema materijala za Skupštinu kvalitetna i dobra i ako se odradi maksimalno profesionalno, onda mi na samoj Skupštini i oko Skupštine i posle toga nemamo nikakvih problema i mislim da službe svoj posao rade dobro, bez obzira što trenutno imamo manje zaposlenih ljudi nego što nam je krajnje neophodno da normalno radimo, ali zaista ljudi daju maksimalne napore i uspevamo da taj posao u skupštinskom delu, a zaista i u izvršnom delu odradimo onako kako treba i zaista kvalitetno. Evo, pre par dana zasedalo je veće opštine Trstenik gde su donete važne odluke za funkcionisanje lokalne samouprave, a zakazali ste i redovnu sednicu Skupštine opštine Trstenik za 23. avgust. Koje su to najvažnije tačke koje će biti na dnevnom redu i koje će biti razmatrane? Pa svakako veće je jedna instanca koja pre Skupštine usaglašava stave u vezi nekih stvari koje planiramo da radimo i nekih stvari koje treba da budu na dnevnom redu Skupštine opštine Trstenik. Veće je zasedalo, donelo je neke odluke koje će verifikovati Skupština i posle toga će te odluke svakako biti sprovedene u delo. Naredna Skupština je zakazana za 23. ovog meseca i zaista ima dosta važnih tačaka. Kao najvažniju tačku bih izdvojio promenu statuta opštine Trstenik, što je usaglašavanje sa zakonom Republike Srbije o upravi i lokalnoj samoupravi. Tako da mi smo, eto, i pored toga što sam ja već duže vremena insistirao na tome da taj naš statut uredimo, da sve te promene koje su u njemu vršene i nabacivane na neki način sredimo, uredimo, evo sada smo silom zakona prinuđeni da to uradimo i ja se radujem tome da ćemo u narednom periodu uraditi promenu statuta i samim tim taj statut urediti da on bude prilagođen i kako bi nam omogućio da lakše pripremamo Skupštinu i da lakše sprovodimo zaključke Skupštine. Zaista ne bih sad govorio mnogo o suštini statuta koji zaista mora da se menja i da se usaglasi sa zakonom Republike Srbije, ali neke suštinske stvari su da ovaj statut želi da precizira i izvrši neke promene u oblasti
lokalne uprave i samouprave, tako da će doći do smanjenja administracije u oblasti opštinskog veća, u zamjenicima predsjednika i tako dalje. Gleda se vlada Republike Srbije i gleda da u ovom trenutku napravi određene uštede na nivoima tih lokalnih vlasti, jer svaka opština u principu ima mnogo više tih, da tako kažem, političkih funkcija koje u ovom trenutku prave dodatne troškove i opštinama i republici, i oni su, eto, rešili da te stvari urede. Dakle, povećanje efikasnosti rada, uštede, doneće dobro i opštini Trstenik i njenim građanima. Pa vidjet ćemo, ja kažem da u ovom trenutku imamo mnogo, da imamo malo ljudi i da malo ljudi radi veliki posao. Vidjet ćemo kako će to funkcionisati u narednom periodu, ali svakako će smanjiti troškove i uz povećanje efikasnosti i produktivnosti i kvaliteta rada, nadam se da će se to nadomestiti. Ono što će još, o čemu će se još govoriti na sledećoj sednici Skupštine opštine, jeste i izveštaj o izvršenju budžeta i rebalans budžeta. Šta to tačno treba da znači, eto, da pojasnimo našim građanima? Pa dobro, to izvršenje budžeta je redovna procedura i svakako u ovom periodu se vrši jedan presek utrošku sredstava u okviru budžeta i mogu reći da što se tiče budžeta opštine Trstenik, da je on apsolutno stabilan, da je konsolidovan i da zapravo mi nemamo nekih većih finansijskih problema što se tiče budžeta, da je on izvršen u skladu sa planiranim. I zaista, evo, prijatna je stvar i reći da smo napravili i neke promašaje u planiranju budžetske godine i budžetskih sredstava, ali promašili smo u smislu da imamo mnogo više sredstava nego što smo planirali i nego što smo mislili da ćemo imati. Otvaraju se neke nove mogućnosti da kroz rebalans budžeta predvidimo neka sredstva za neke neophodne i krajnje nužne stvari koje planiramo da u narednom periodu radimo. I višak ovih sredstava da eventualno bude preusmeren. Tako je, višak sredstava će biti preusmeren tamo gde kako smo mi planirali u okviru rebalansa budžeta, a zapravo suficit, ne bih rekao suficit, nego eto taj višak sredstava koji se pojavljuje usred većih prihoda od zahvaljujući dobrom radu privrede, zahvaljujući boljoj naplati potraživanja, za naplate dugova, naplate poreza, doprinosa, svega onoga što donosi sredstva u budžet, zapravo smo došli u poziciju da moramo da radimo rebalans, da predvidimo ta sredstva kako bismo ih potrošili do kraja godine. I zapravo mnogo toga se i neće videti u samom budžetu, ali vidi se po tome koliko je rađeno, šta je rađeno, koliko je urađeno i koliko će biti urađeno u narednom periodu. Tako da u narednom periodu očekujemo, nadam se da ćemo u septembru, već u oktobru, imati novi rebalans budžeta, a opet u cilju planiranja nekih sredstava koji će se u toku ova dva meseca priliti u budžet opštine Trstenik. I u ovom trenutku želim reći da zahvaljujući prvoj petoleci, koji mnogi kažu da je propala, mnogi kažu da ne funkcioniše, mnogi kažu svašta. Jesu se tu popravile stvari? Da su stvari jako dobre i da ni jedno privredno društvo koje posluje u okviru nove firme Prva petoletka Trstenik i tako dalje, u ovom trenutku opštini Trstenik ne duguje jedan jedini dinar po bilo kom osnovu. Da li je to po osnovu poreza na imovinu, da li je to da li su to takse na firmu, da li su to komunalne davanja, da li su to u pitanju porezi i doprinosi na zarade. Zaista u ovom trenutku su, što se tiče nas kao opštine Trstenik, stvari jako pozitivne i zaista Prva petoletka zaista učestvuje u jednom dobrom prilivu sredstava u budžet opštine Trstenik. Pored toga, imali smo neka potraživanja koja su se 5 ili 6 godina vukla u kao nenaplativa ili tako dalje. U prethodnom periodu smo uspeli ta sredstva da naplatimo, uspeli smo da se oslobodimo nekih kreditnih zaduženja, uspeli smo da se oslobodimo nekih plaćanja iz minulih perioda i mogu reći da u ovom trenutku mi nemamo
ni jedno potraživanje od izvođača radova ili bilo koga iz minulog perioda i eto uslova da planiramo ta sredstva koja sam se odlivala po tom osnovu u prethodnom periodu, da planiramo u neka novu izgradnju, u neke nove puteve, u neka nova igrališta i tako dalje. Nove investicije. U Petoletku je uprato mnogo očiju i velika su očekivanja da ona kao naš privredni stožer ponovo vrati onaj stari sjaj koji je imala. Pa dobro, evo, ja reći ću sad jednu stvar. Stvari se kreću na bolje, kako pokazatelji govore. Pričamo o tome da je Petoletka svoje vremeno imala 15.000 radnika, da je Petoletka radila punim kapacitetom. Da, Petoletka imala 15.000 radnika, ali smo imali državu koja je imala 22 miliona stanovnika. I mnogo veće tržište. Smanjila se država, smanjila se Petoletka, to je neki prirodni proces. Ušli smo u proces tranzicije, ušli smo u proces privatizacije. Svi bismo mi hteli sad u jednom trenutku da živimo jednom nogom u komunizmu, u socijalizmu, a drugom nogom u kapitalizmu. 5. oktobra smo izabrali najsuroviji oblik društvenog uređenja, društveno-političkog uređenja zemlje, a to je surovi liberalni kapitalizam, gde je profit taj koji diktira društveno-ekonomske odnose u društvu i zapravo to je posledica smanjenja broja radnika i svega toga što ide uz prvu Petoletku, ali Petoletka je na dobrom putu, Petoletka trenutno dobro radi, Petoletka izmiruje se svoje obaveze kako prema radnicima, tako prema opštini Trstenik, tako prema Republici Srbiji i zaista ona nema nikakvih problema u ovom trenutku, a to je garancija da će uz nove proizvodne programe, uz nova tržišta i tako dalje se ona razvijati. Ako se ona razvija, tu je i novi broj radnika. Prema tome, ja u ovom trenutku mogu reći da Petoletka zaista radi eto, sa tim brojem radnika, onoliko koliko je u ovom trenutku to i potrebno i moguće, ali računam da će u narednom periodu to ići još boljim putem nego što je trenutno i što ide sada. Moram i ovdje da vas pitam, statistike govore, bruto domaći proizvod u Srbiji raste, da li se ta slika sa republičkog nivoa preslikava i kod nas? Pa svakako, mi smo imali 10% većeg priliva po osnovu doprinosa i poreza na zarade u samoj opštini i to je jedan pokazatelj da privreda raste, da je 10% veći priliv sredstava po osnovu zarada. Sad je pitanje da li je mnogo veći broj ljudi radi ili su mnogo plate povećavaju. Treba uraditi jednu dobru analizu, ali je li to jedan dobar pokazatelj koji nam govori da se privreda oporavlja, da ta privreda ide jednim uzlaznom linijom i da možemo očekivati u narednoj godini, evo sada kada krene da radi još jedna fabrika u Trsteniku sa 1000 radnika, možemo očekivati još veće povećanje ovog procenta po osnovu poreza i doprinosa za zarade. Kažu, turbulentne su političke prilike i svedoci smo na dnevnom nivou. Kako je klima u našoj skupštini opštine i kakav je odnos snaga vlasti i opozicije? Pa dobro, ja sam u više navrata rekao da je naša skupština već zahvaljujući i nekim ranijim sazivima i ima jednu, rekao bih, kvalitetnu jedan zaista uzoran kvalitet u odnosu na neke skupštine u okruženju. Zaista je rad i jako dostojanstven i kulturan i kvalitetan i zaista dođe tu i do sukoba mišljenja i do raznih diskusija, ali mislim da je on zaista, da se to sve radi na jednom visokom nivou i da zaista možemo poslužiti kao primer ostalim skupštinama u okruženju. Kako prevazilazite razlike u stavovima i mišljenjima i da li je opozicija konstruktivna i ima li pitanja oko kojih se nedvosmisleno i slažete? Pa dobro, opozicija konstruktivna onda bi bila deo vlasti i ona bi vršila vlast. Opozicija je opozicija. Opoziciji je mesto da i ono što je belo pretvori u crno i to je nama koji vršimo vlast, a i meni lično apsolutno jasno i tu nemamo nikakvih dilema. I da li su konstruktivni u kritici makar? Ja mogu reći da je zaista, kritike ponekada idu do, evo reći, jako su i kritični, jako su oštri,
ali i to ide na jednom visokom nivou i mislim da tu na jednom visokom nivou da tu nema nikakvih ličnih ili kakvih drugih, ali svakako razlike u mišljenjima postoje. Ako bismo isto mislili, odmah bismo bili svi zajedno u vlasti. Videli smo neke koji su to radili u nekom prošlom periodu. Evo tu smo mi koje nas sada, ljudi nas sada gledaju onako kako mi to radimo i šta mi radimo. Mislim da nemamo nikakvih problema. Konstruktivna opozicija po meni ne postoji. Postoji opozicija i... A s druge strane, opet smatram i da ne postoji pozicija, jer mi smo tu plaćeni od ovog naroda. Nas je ovaj narod izabrao. Stranke su nas delegirale da ovaj posao radimo što je moguće bolje i da sutra dan položimo svima njima račune i da nas oni ocene kako smo to radili i kako smo vršili ovu vlast, a pre svega treba da nas ocene građani opštine Trstenik. Kakve su relacije sa vladom Republike Srbije, pozitivna saradnja, pokazatelji govore, je prisutna u odnosu na neki period od ranije? Pa dobro, ja moram reći da je Trstenik po prvi put u bližoj istoriji uhvatio korak sa Republikom. Koliko to znači svima nama? Pa znači nam, jer vidimo kako se sve to dešavalo i gde smo bili u prethodnom periodu. U prethodnom periodu smo uvek bili u nekom raskoraku sa vladom Republike Srbije, a uvek je ovde bila suprotna vlast od onakve kakva je to bila u Republici. Neke naše komšije su uvek hvatale korak i uvek su prolazili i nisu imale ovoliko problema koliko smo mi imale. Nemaju sad ovoliko i neasfaltiranih ulica i neuređenih stvari u svojim opštinama. Evo, kažem, hvala Bogu, Trstenik je ovaj put uhvatio korak sa vladom Republike Srbije, izuzetna je saradnja sa svim ministarstvima, a zahvaljujući tome u opštinu Trstenik se u ovoj godini slilo preko milijardu i 200 dinara, što je u principu još jedan opštinski budžet i to se može videti kroz asfaltiranje ulica, kroz mnoge stvari koje smo u ovom periodu radili i koje ćemo raditi do kraja godine. Jedna od aktivnosti je održavanje dobrih odnosa i saradnje sa prijateljskim opštinama u Rusiji i u Sloveniji. Kako sve to funkcioniše i kako održavate te odnose? Pa evo, mi imamo dobre odnose sa, odnosno pobratimi smo sa gradom Jelecom i tu imamo odlične odnose. Evo, sada do 30. avgusta putujemo za Jelec. Pored nas iz delegacije opštine Trstenik, koja će biti na proslavi dana grada Jeleca. Jelec će posetiti i 35 mladih ljudi iz folklornih grupa ovde iz našeg grada, koji će tamo prezentirati naš folklor, naše igre, pesme i sve ono što mi ovde. Pored toga ćemo svakako prezentirati i deo kulture nas ovde Srba, Trsteničana. Tamo u Jelecu nas zaista poštuju, cene, vole i mislim da je to jedna lepa saradnja. Mislim da nije dovoljno da mi, opštinski funkcioneri, putujemo u te naše pobratimske gradove. To smo radili već u nekoliko navrata, ali mislim da je evo dobar moment da tu saradnju proširimo, da se ta naši mladi ljudi upoznaju sa ljudima iz tog našeg bratskog grada, iz toga će svakako proizilaziti i prijateljstva, drugarstva, politički, ekonomski i svi drugi odnosi koji su normalni među ljudima. Dakle, ima osnova i za neku privrednu saradnju i ekonomsku saradnju? Pa svakako, ti mladi ljudi su sutra opštinski funkcioneri, direktori nekih firmi, upravnici, šta god da budu, oni će te kontakte razvijati, negovati i proširivati u toj oblasti gde oni budu radili i u kojoj budu se našli. Zaista, mislim da je ovo jedan dobar pomak u tim odnosima koje mi gajimo među nama i da će to dati rezultate u nekom budućem periodu. Ako se slažete, da napravimo jednu malu pauzu i posle EPP-a se ponovo vraćamo u studiju. Dobrodošli u novu kinesku robnu kuću New Shanghai u centru Trstenika.
bivša Beogradska robna kuća. Na prodajnom prostoru od 800 kvadrata očekuje vas veliki izbor kvalitetne kineske, turske, mađarske, nemačke i italijanske robe po neverovatno povoljnim cenama. Radno vreme od 8 do 21 čas. Kineska robna kuća New Shanghai u centru Trstenika. Hiljade puteva u jednoj boci ulja. Fenix motorno ulje. Komšinice, ja po dogovoru da istražiramo te piliće, danas posla preko glave. Hajde, hajde, komšija. Gospođo, ja nikad lepše pločice u svom životu nisam video. Keramika Toza Marković. Ništa nisam kriv, samo sam gledao pločice. Gospodine, sledeći put na moj krov sletite. Kupila sam novi model Tozinog crepa. Da bih bio najbolji u svom poslu, moram da vodim računa o svakom detalju. Da pogodim ukus, da ispoštujem svaku želju, mušteriju i rok. I dokle god je to moj glavni posao, meni je on najslađi na svetu. Budite najbolji u svom poslu uz pakete tekućih računa Komercijalne banke, koja prati vaš mali biznis. Komercijalna banka, meni najbliža. Argus Tours. Gradovi Evrope. Rezervišite na vreme. Aviokarte za ceo svet. Argus Tours. Treba ti novi ukus. Vitanova keks. Pionir. 100 godina sa vama. Kiwi čokoladica, prepuna mleka. Kiwi kokos jagoda, samo tebe čeka. Idealno slatka, ukusna i kratka. Od sada i novi ukus. Kiwi sa Galeb Noize čokoladom. Stenih problema. Zaboravite ružne iskustva prepunih čekaonica i dođite kod nas. Poliklinika Medicus, doktor Rada, SVS. Opšti medicinski pregledi, internistički, kardiološki, ginekološki, svi ultrazvučni pregledi i Doppler krvnih sudova. Ko ima zdravlje, ima i nadu. Ko ima nadu, ima sve. Poliklinika Medicus, doktor Rada, SVS. Sokovi od voća La Vita Premium. Ovog leta put mora kreće flota novih luksuznih autobusa Jugoprevoza. Polasci u julu iz Kruševca neparnim danima, povratak iz Herceg Novog parnim. Ako putujete u avgustu, polasci iz Kruševca biće parnim, a sa mora neparnim danima. Prodaja karata na 4 rate čekovima na prodajnim mestima, autobuska stanica, dom sindikata, nova pijaca. Do Sutomora, Petrovca, Budve, Herceg Novog, udobno sa Jugoprevozom AD Kruševac. Štednjak za sve, za sve kulinarske sne. Snažan i lep, štednjak za sve. Ti si na štednjak za kuvanje, pečenje, oda za sve. Tako na dobro greje sve, greje sve, oda pa sve. Štednjak za sve, Alfa 55, Alfa Plum. U srcu Vrnjačke banje, u okviru SPA centra Rimski izvor, već 4 godine postoji centar medicinske estetike. Mesto u koje dolaze poznate javne ličnosti da ulepšaju lice i telo, uz korišćenje najsavremenije opreme pod nadzorom lekara. Uklonite bore sa lica hijaluronom i botoksom, podmladite kožu krvnom plazmom ili eliminišite celulit uz pomoć Zerona lasera. Merkur, Vrnjačka banja. We'll be right back.
dominantna. Ona je moćna. Ona je prefinjena. Ona je Ksila. Kalux, nova premium linija programa na pelet Ksila. Peć za etažno grejanje ili grejanje vazduhom vašeg doma. 70 godina sa vama. Alfa Plam. Kako se postaje lider na tržištu? Spajanjem 50-godišnjeg iskustva u proizvodnji ulja i maziva sa najmodernijom tehnologijom, vrhunskom laboratorijom i najkvalitetnijim sirovinama nastaju proizvodi sa poverenjem vodećih svetskih proizvođača automobila i opreme, kao i kupaca širom Evrope. Kako se ostaje lider? Dozvoliti drugima da vam se približe toliko da i sami postanu bolji, ali uvek biti korak ispred svih. FAM, fabrika maziva Kruševac. Korak ispred svih. Provedite leto na Zlatiboru u novom Grand Hotelu Tornik. Rezervacije 031-315-5800. Vita Nova Gold sa 42% lešnika. Pionir. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Pratite emisiju Otvoreni studio. Naš i vaš gost je gospodin Gerasim Atanasković, predsednik Skupštine opštine Trstenik. Gospodin Atanasković, evo da nastavimo priču dalje. Javno ulaganja, investicije, projekti. Realizovano je dosta toga ove godine. Od zacrtanih planova, počev od nove vodovodne mreže, putne infrastrukture, renoviranja škole i tako dalje i tako dalje. Kompetentni ste u svakom slučaju da napomenete i izdvojite neke infrastrukturne projekte od značaja za naše građane. Pa dobro, evo, po prvi put ja zaista mogu da kažem da sam zadovoljan svime time što smo u ovoj godini uspeli da radimo, uradimo i svime onim što planiramo da u narednom periodu radimo do kraja godine i početkom sledeće godine i mislim da po prvi put mogu reći da to ide u nekom normalnom, odnosno tempu koji bismo mi želeli i koji i građani mogu da prepoznaju. Znači oni mogu da primete da se u ovoj godini u Trsteniku asfaltiralo i radilo mnogo toga i mnogo više nego u prethodnih 10 godina. To se može videti na ulicama, može se videti svako onaj ko želi da to vidi, on će svakako to primetiti, a rađeno je mnogo ulica, znači evo ja bih nabrojao neke, a to je ulica Borislava Stefanovića, 240 metara, dužine 1787 metara, deo ulice Cara Dušana u dužini od 570 metara, širine 6,5 metara, Rajčevićeva ulica sa trotoarima u jednom delu ulice dužine je 490 metara i širine 7,5 metara, trotoari su sa obe strane ulice, dužine 235 metara, širine 1,60 do 2,2 metara, znači izradilo se kvalitetno, radilo se mnogo, pored toga naglasio bih i blok Zelene pijace i ulicu Borislava Stefanovića, da je ukupna vrednost, da upravo vidimo kadrove koji su, to su kadrovi u toku radova na toj ulici, da je vrednost tih radova 20 miliona. Ja sam od nekih od prethodnih emisija govorio da će se to raditi, blok Zelene pijace, da će se ova ulica raditi, da će ova ulica biti proširena sa trotoarima, da obezbedimo jednu normalnu cirkulaciju i pristup Zelenoj pijaci. Pored toga urađen je parking za, odnosno parking za Zelenu pijacu. Zelena pijaca će nam biti jedna posebna tema. Evo da kažemo samo, pored ovih važnih infrastrukturnih projekata, putne infrastrukture u samom Trsteniku, radilo se i u seoskom području, pa su asfaltirani i kategorisani i nekategorisani putevi, dovođeni u pristojno stanje za funkcionisanje stanovništva. Tako je, rađeno je, rekao bih, dosta, ali ne onoliko koliko bismo mi želeli i koliko su potrebe za asfaltiranje, da tako kažem, tih sokaka seoskih, koji, da li su oni kategorisani, nekategorisani, to našim tamo ljudima u selu apsolutno nije bitno. Bitno je da
da on sutradan ne gazi to blato i sve ono, znači trudili smo se da u ovom trenutku uradimo ono koliko smo mogli, a uradili smo dva sokaka u poljnu u dužini od 270 metara i 100 metara dužine sa 260 metara širine, sokak u Maloj Drenovi 150 metara, sokak u Odžacima 85 metara, sokak u Gornjoj Crnišavi 85 metara, sokak u Starom Trsteniku 126 metara, sokak u Stublicama 405 metara, sokak u Grabovcu, znači rađeno je mnogo toga i to je nekih 6 kilometra asfalta ukupno, da je ukupna vrednost radova negde blizu 10 miliona dinara. U narednoj periodu planiramo da u okviru tekućeg održavanja i u okviru planiranih sredstava u rebalansu budžeta predvidimo sredstva u iznosu od 10 miliona za ove nekategorisane, odnosno seoske puteve, sokake ili kako već možemo da ih zovemo. I to je jedan pokazatelj da ćemo do kraja godine i početkom sledeće godine imati još mnogo, mnogo asfaltiranih sokaka u selima, naravno tamo gde je to krajnje neophodno i tamo gde je situacija najgora. Evo, vrlo iscrpan izveštaj na tu temu. Eto, građani će uživati u novim ulicama, asfaltiranim sokacima. A gledaoci su pokazali veliko interesovanje za projekat Nove zelene pijace. Javljali su se, pitali su za dinamiku radova, za rokove, završetka radova. Mi smo izveštavali dosta puta o samom projektu, bilo je puno tribina i javnih promocija ovog projekta, pa nam recite kako tu stoje stvari, kada će biti konačno završena ta pijaca, znamo da su radovi počeli, da su u toku, kako sve to sad izgleda, vidjet ćemo u materijalu koji sledi, recite nam nešto detaljnije. Pa dobro, ja želim da kažem u vezi sa zelenom pijacom. Ja sam skoro u nekom razgovoru sa ljudima koji tamo rade na pijaci. Iskreno su mi rekli da oni slušaju 10 godina već kako će ta pijaca biti rekonstruisana i onda kad sam ja govorio da će biti i kako će biti i kad će se krenuti da se radi, zaista nisu verili. Iskreno kažu, nismo verovali, evo sad vidimo da je to krenulo i da to ide s nekim svojim tokom. Vrednost investicije je 130 miliona dinara i to je zelena pijaca jedan dobar primjer. Ako se nešto krene i ako se nešto radi od samog početka temeljno, ako se radi smišljeno i ako se radi onako kako to treba da se radi, može da se uradi nešto što na prvi mah izgleda nemoguće, a da pritom opštinu Trstenik neće koštati ni jedan jedini dinar. Zapravo ta zelena pijaca, ona će isfinansirati samu sebe, a isfinansirat će na taj način što smo od Republike Srbije dobili sredstva za asfaltiranje te ulice koja vodi prema zelenoj pijaci, parking prostora. Pored toga, opština Trstenik je izdvojila 10 miliona dinara iz budžeta za izgradnju ugovornog lokala. Cena koštanja jednog kvadratnog metra ovog, kažem, do sirove gradnje, ovog lokala koji je na uglu zelene pijace, će koštati 200 do 300 eura po kvadratnom metru, a računamo da će ova cena po kvadratnom metru u toku prodaje koštati od 1200 do 2000 eura. Otuda će biti sredstava već krajem septembra meseca, koje ćemo rebalansom budžeta predvideti za dalje investicije u okviru zelene pijace. To će svakako biti jedan moderan i savremen objekat koji će zadovoljavati sve potrebe. Svakako, to će biti jedan objekat onakav kakav trenutno možemo videti kakvi su magnetovi objekti zelene pijace i ti tržni centri u Rusiji, onakvi kakvi su Delezeovi ili bilo čiji u Evropi, sa dobrim pristupnim saobraćajnicama, sa kvalitetnim lokalima, sa zatvorenom buvljom pijacom, sa natkrivenim i pokrivenom zelenom pijacom, sa svim onim pratećim stvarima koji treba da popate jednu pijacu, a to je, znači, sistemom za hlađanje u toku letnjeg perioda, sa sistemom za zagrevanje u toku zimskog perioda i zaista će dobiti jedan savremeni tržni centar koji će omogućiti da i nama na ponos, a i građanima opštine Trstenik ostvaruju te kupoprodajne odnosne, odnosno da zadovoljavaju svoju ponudu i tražnju.
Kada govorimo o poljoprivredi, vi ste kompetentni u tom smislu, moram da vas pitam, loša je godina ovo iz ugla poljoprivrednih proizvođača, kišna, evo sada je sunce krenulo, pa prosto se sve to odrazilo i na sam rod poljoprivrednih kultura i voća i povrća. Opština se trudi da poveća ulaganja u budžetu u ovoj oblasti. Kako stoje stvari na tu temu? Znamo da, evo 1. septembra kreće i konkurs za subvencionisanje lozno-sadnog materijala, pa je to jedno od ulaganja koje opština želi da sprovede. Pa dobro, opština Trstenik, ja zaista mogu reći da sam nezadovoljan sa sredstvima koje su izdvojena u okviru budžeta predviđena za subvencionisanje poljoprivrede. Ta sredstva moraju biti mnogo veća i ta sredstva moraju biti pristupačnija našim građanima. Imamo dobrih mera u okviru tog programa, kao što je subvencionisanje kredita i tako dalje. Imamo dobrih mera nekih povraćaja koji se vrše iz opštinskog budžeta. Republika takođe ima ima mere kojima pokušava da subvencioniše i olakša rad poljoprivrednicima u oblasti evo i kalemarstva i drugih povrtarstva i svega toga kroz davanja za, odnosno povraćaje za sisteme kap-o-kap, kroz povraćaje za osiguranje, kroz povraćaje za lozno-sadni materijal. Ja bih posebno naglasio da evo do kraja septembra, početkom septembra, podnose se prijave za korištenje sredstava u iznosu od 700.000 za proizvedeni lozno-sadni materijal u ovoj godini i apelujem na naše preduzetnike, odnosno naše proizvođače lozno-sadnog materijala da poštuju ove rokove i da pripreme dokumentaciju kako bi na vreme i blagovremeno konkurisali i ostvarili prava na ova sredstva. I nama je u interesu da naši ljudi iz budžeta Republike Srbije povuku što je veći broj, odnosno što veću količinu tih sredstava. S druge strane, Vlada Republike Srbije i Ministarstvo za poljoprivredu je raspisalo konkurs za subvencionisanje izgradnje i adaptacije objekata za skladištenje i čuvanje poljoprivrednih proizvoda do iznosa od 2 miliona. Neophodno je izvršiti sanaciju, odnosno rekonstrukciju ili izgradnju ovih objekata i podneti zahtev sa svim validnim računima. Normalno, postoje mnogo kriterijuma koji taj osoba koja konkuriše za ove povraćaje, znači mora da ima građevinsku dozvolu, upotrebnu dozvolu, sve ono što treba da prati jedan objekat. Pretpostavljam da su hladnjače u pitanju? Pa svakako, tu ne samo da su hladnjače, tu su plusne, minusne hladnjače, pored toga su magacini, pored toga su neki prerađivački pogoni koji se planiraju i tako dalje. Moraju biti napravljeni po standardima? Tako, moraju biti napravljeni po standardima u sve građevinske i sve druge dozvole i nakon toga se podnosi prijava kod Ministarstva za poljoprivredu i do iznosa od 2 miliona. To će biti u oktobru? Da, do 15. oktobra će ovaj konkurs biti, u stvari ovaj konkurs traje. Naš kraj je nekako Bogom dan. Ljudi su vredni, radni, zemlja je plodna i rodna, u zavisnosti od godine. Ima li ovaj kraj potencijala u smislu većeg razvoja voćarstva i vinogradarstva? Pa dobro, naš kraj, eto, da kažem, on je Bogom dan, zapravo mi imamo na teritoriju opštine, imamo brdski deo, imamo, rekao bih, planinski deo, imamo ravničarski deo, imamo pomoravski deo, imamo sa izlomljenim aluvijalnim i tako dalje brežuljcima gde je pogodno za vinogradarenje, ravničarski taj deo pored Morave je pogodan za povrtarenje, imamo taj gore deo Dubičajnac i ovaj deo koji je pogodan za kupinu, malinu i sve ostalo i mi, kažem, Bogom dati klimatski uslovi, naši ljudi su vredni, radni i oni to maksimalno iskorištavaju, ima uslova i oni svakako razvijaju tu proizvodnju, ali eto, dođe i godina kao što je ova, pa su cene niske, pa onda problema sa otkupom i tako dalje, ali kaže, mora se raditi na tome da se stvaraju uslovi, što više hladnjača, što više prerađivačkih kapaciteta, što više otkupnih mesta i onda mislim da će monopola nestati, da monopola neće biti, da će se to jednog dana urediti na taj način što
što će se mnogo, mnogo više tih poljoprivrednih proizvoda prerađivati i dovesti do krajnjeg proizvoda. Možda je bilo zgodno da dođe još malo investicija sa strane nekog stranog kapitala koji će revitalizovati ovde našu poljoprivredu? Pa dobro, ja sam uvek... U nekom doglednom vremenu? Po principu useju svoje kljuse. Ja mislim da ima mnogo naših preduzetljivih ljudi i da je neophodno da sama država uradi nešto kako bi pospešila, evo to je možda jedan od prvih koraka ovo za podizanje i subvencionisanje za izgradnju i adaptaciju ovih objekata za čuvanje i preradu poljoprivrednih proizvoda. S druge strane, ulazimo, otvaramo poglavlja i gde možemo povlačiti sredstva iz IMPART programa, moramo se spremiti, moramo raditi projekte i svakodnevno mi pokušavamo. Evo, nedavno smo organizovali jednu grupu mladih ljudi koji će ići na obuku za izradu evropskih programa koje će sutra dan koristiti i moći da budu osposobljeni da rade projekte koji su neophodni za Evropsku uniju i to je nešto više nego što u ovom trenutku radi naš LER. Znači, ovo su projekti koji će oni raditi i obučavaće se da mogu da urade takve projekte. Znači, mi se pripremamo i moramo da pripremimo naše ljude da sutra dan možemo da imamo i kvalitetne projekte i ljude koji mogu te projekte da urade i da ih iznesu na terenu. Evo da pređemo sad na nešto drugačije teme. Evo, kada dođe leto, tu su brojni kulturni i društveni sadržaji. Kao ovog leta i ranije je Dani na Moravi ili Trstenik na Moravi je jedna kulturno-zabavna manifestacija koja okuplja veliki broj ljudi, turista, domaćih i tako dalje i uveseljava ljude nekoliko dana. Dani na Moravi su počeli u slavu naše reke, Zapadne Morave, plodonosne ali i opasne, u slavu ljudi koji ovde žive. Rekoh, sve više gostiju, puno dobrog sadržaja iz godine u godinu na ovoj manifestaciji, pa nije čudo da opština Trstenik sve više brine i o ovakvim sadržajima kod nas. Pa dobro, opština Trstenik je uvek imala i dosta i kvalitetnih manifestacija, to stoji. Evo, imali smo u prethodnom periodu mnogo manifestacija koje su uspešno realizovane, evo traje manifestacija Dani na Moravi i zapravo u okviru ove manifestacije ima za svakog po nešto, kako za decu, tako za neke srednje godine, mlade, stare, za svakog ovde ima deo programa i mislim da je to jedna dobra manifestacija, da ona u ovom trenutku lepo ide i da je zaista i na ponos Trstenika i na ponos građana Trstenika i jedan momenat gde će oni stvarno uživati i u Moravi i sve to što prati ovaj program, ove manifestacije. Značaj ovakvih manifestacija nije mali. One imaju i tu jednu turističku dimenziju. Puno ljudi sa strane dođe ovde kako bi uživalo u svim tim sadržajima. Taj manifestacioni turizam nekako je sve aktuelniji i aktuelniji. Pored našeg, recimo, da kažem, seoskog turizma, vinskog turizma koji je ovde prilično zastupljen. Dakle, značaj je neminovan. Pa dobro, ja evo da kažem, ovakve manifestacije su krajnje neophodne. U mojim nekim godinama, onda kada sam ja bio mlad, mi smo imali neke sabore, imali smo svašta nešto što je u tom momentu bilo aktuelno i što smo, eto, na neki način konzumirali. U ovom trenutku toga više nema, pojavaju se neke nove manifestacije koje su opet tog saborskog tipa za šire narodne mase i mislim da je to krajnje neophodno našem narodu, jer naš narod voli takve manifestacije, voli tamo gde se peva, svira, igra i mislim da tu želi da bude viđen, da vidi i da se pri tome i dobro najede i dobro napije i da uživa u tom saborskom osjećaju. Evo, predlažem sada, gospodine Atanasković, da pogledamo jedan spot. Reč je o spotu koji prezentuje jednu veliku manifestaciju koja će biti po drugi put održana u našoj opštini od 7. do 9. septembra. Reč je o pečenjadi, pa da pogledamo spot.
Druga po redu pečeni jada od 7. do 9. septembra u Stopanji, prestonici najboljeg pečenja. Veliki broj vokalnih izvođača i solista, pored Mire Škorić, kvadrobenda Jelene Tomašević, Atomskog skloništa, tokom manifestacije u programu će učestvovati i folklorni ansambli iz Trstenika sa svojim gostima iz inostranstva. Zatim veliki broj domaćih rock sastava, kao i pevača i muzičara iz naše kraja. Zašto pečenje spaja ljude, uverite se i sami, jer nigde nema ukusnije i lepše prasetine i jagnjetine nego u Stopanji. Evo, poštovani gledatelji, ovo je bila najava za drugu poredu pečenjadu koja će uskoro biti održana u Stopanji. A pored Egzita i Guče, Leskovačke roštiljade, tu je i naša pečenjada. Rekao smo od 7. do 9. septembra je planirana da se održi u Stopanji. Znajući da ste predsednik organizacionog odbora ove manifestacije koji je puno puta zasedao i do tančina uredio sve to kako će biti ove godine na manifestaciji pečenjada, molim vas recite mi kako je to zamišljeno ovaj put i šta, u čemu će se to moći da uživaju i Trsteničani i svi gosti iz cele Srbije, a i stranci naravno. Pa dobro, ovo je najmlađa manifestacija na teritoriji opštine Trstenik. Prošle godine godinama se govorilo o toj manifestaciji i pokušavalo da se organizuje, ali prošle godine po prvi put je to i na neki način realizovano. Mi smo u okviru prošlogodišnjih priprema računali i bili zadovoljni sa nekih 10-15 hiljada ljudi, što je u tom trenutku nama izgledao kao neka realna procena. Međutim, desilo se to da smo u prvoj godini imali 30 hiljada ljudi koje je predefilovalo u toku dva dana, da se tražilo kilogram pečenja više, da je to zaista izgledalo jako lepo sa bogatim kulturno-umetničkim programom. U ovoj godini smo svakako želeli da to dignemo na jedan viši nivo, jer to nas vodi to nam je nekako i cilj da svake godine bude bolje i veće i kvalitetnije. Računali smo i u tom trenutku trudimo se da zaista nadmašimo i Guču i Exit i sve druge manifestacije, jer postoje izvanredni uslovi za to. Naš narod voli takve manifestacije, voli dobro da pojede, da popije, voli da bude viđen i da vidi, da se pojavi i tako dalje, a to je zaista prilika u Stopanji. Stopanja ima sve uslove da im i pruži to, i pored toga ova manifestacija je zaživela na neki način, tako da u ovom trenutku se ljudi raspituju kada je, šta je, pozivaju telefonom i tako dalje, i to je nama jedna obaveza i zadatak da u ovoj godini to bude daleko bolje nego što je bilo u prošloj godini. Ja zaista mogu da obećam da će biti mnogo bolje, da to će biti sad jedna manifestacija koja će nadmašiti ovoj godini Guču, da će biti manifestacija koja zaista smo se trudili da dignemo na jedan visoki nivo, i evo od ovog trenutka, od ove emisije, mi sad krećemo u marketinšku kampanju u najavu ove manifestacije. To smo radili u toku cele godine kroz niz turističkih sajmova, kako u zemlji, tako i inostranstvu. 24. ovog meseca imamo prezentaciju, odnosno u Medija centru u Beogradu imamo konferenciju za štampu i predstavljanje manifestacije. 30. ovog meseca imamo predstavljanje manifestacije u turističkoj organizaciji Srbije,
takođe u Beogradu i pored toga ćemo raditi mnoge promocije kako na Leskovačkoj roštiljadi, tako na svim manifestacijama u okruženju i nadam se da će to dati rezultata i da se zaista trudimo da marketinški odradimo jedan veliki posao, a pored toga trudimo se iz druge strane da organizaciono zadovoljimo sve te norme i sve prohteve naših ljudi, tako da smo uspeli da pripremimo jedan i kvalitetan program i da jednu kvalitetnu ponudu, da ispravimo neke greške koje smo u prethodnom periodu, odnosno u prošloj godini imali, kako se u Stopanji ne bi desilo da u nekom periodu dana ili večeri nema pečenja, kako bi se sve ono što nam je u prošloj godini promaklo u ovoj godini ne bi dešavalo. Organizacioni odbor ništa ne prepušta slučaju ovaj put. Tako je. Dakle, poslednje pripreme se rade, kažete, još malo marketinga i čekamo goste 7. septembra u Stopanji. Infrastruktura je zadovoljavajuća, očekuju se brojni gosti, bogat program, bit će tu za svakog ponešto pored dobrog pečenja i narodne muzike i zabavne muzike i folklora i sportskih igara i još mnogo toga. Pa dobro, evo, ja bih rekao da pečenijadu, odnosno manifestaciju, ćemo otvoriti 7. Ona će trajati 7., 8. i 9. septembra. Otvorit ćemo je u 19 časova. Tu ćemo imati neke lokalne, odnosno virtuoze na harmonici koji će napraviti taj jedan uvodni deo. Posle toga ćemo ići sa našim lokalnim pevačima koji su sa našeg ovde terena, ljudi koji su nas godinama zabavljali u kafanama, ljudi koje mi znamo kao dobre i kvalitetne pevače i imat ćemo jedno desetak učesnika, sve su to nama poznati ljudi ovde. Pored toga, tog prvog dana će biti zaista jedan bogat program, pored toga će biti kulturno-umetnička društva iz inostranstva, iz zemalja, iz okruženja i naša kulturno-umetnička društva koja će učestvati u ovom programu. Posle toga nastupaće Trubački orkestar Bojana Krstića, jedan orkestar koji je već pobeđivao u nekom momentu u Guči. Nakon toga ćemo imati Quadro Band, a onda kao šlager večeri, odnosno šlag na tortu, Miru Škorić, koja će do kasnih večernih časova zabavljati ljude u Stopanji. 8. septembra posebno bih hteo da naglasim Žikinu Šarenicu, koja će od 8.30 do 11.30 direktno ići na televiziji Pink. Dakle, cela Srbija i dijaspora će moći da vidi šta se to dešava u našoj opštini u Stopanji. Tako je, i pored toga ja bih ovde hteo da naglasim da celokupnu troškove oko ove emisije, koji zaista nisu mali i kreću se negde oko 400.000 dinara, zapravo doniraju naši privrednici. I konačno smo mi ovde u opštini, u lokalnoj upravi, samoupravi, kako god da je zovemo, došli u poziciju da više opštinski budžet ne služi za šamaranje nekih pojedinaca, nekih grupa ljudi ili nekih, da nazovem, privrednika. U ovom trenutku bi se ja zahvalio Miveli, zahvalio bi se Grof of Milutovac, zahvalio bi se Vino Kalemu, zahvalio bi se Mikronu Dublje, zahvalio bi se Zadruzi Stopanja. Ja se izvinjavam ako sam nekog zaboravio, neka mi oprosti, ali svi će oni biti prezentirani u okviru naših publikacija i sredstava informisanja i zapravo oni će pokriti sve troškove koje imamo ovde. Mi u okviru manifestacije imamo predviđenih 1.200.000 dinara iz budžeta opštine Trstenik. Troškov i manifestacije će biti negde između 3 i 4 miliona dinara. Razliku između 1.200.000 i 4 miliona su prikupljena od donatora, sponzora i ljudi koji su želi da pomognu ovu manifestaciju, odnosno želeli su da se predstave, želeli su da pomognu i da to nekako budu prepoznati po tome, da su omogućili da se priča o našem kraju, a svakako Žikina Šarenica je najbolja prilika da oni predstave i sebe, a pored toga i naš kraj, našu kulturu, našu tradiciju, sve ono što mi ovde imamo
najbolje, najkvalitetnije bit će u ovoj emisiji. Videće nas cela Srbija, videće nas dijaspora i to je najbolja moguća reklama za opštinu Trstenik. Višestruki značaj, dakle, ove manifestacije Pečenjijade, druge po redu, manifestacije koja utiče i na lokalni turizam praktično i svakako donosi, pored informacije gostima, informacije o samoj opštini i njenim kvalitetima, donosi i neku vrstu zarade. Pa pre svega ja se nadam da će tu da lokalni ugostitelji zarade. Pored toga, to su svi oni ljudi koji rade neke poslove vezane opet za tu manifestaciju. Ja mislim da će ova manifestacija u principu uspeti da inkasira na indirektan, direktan ili tako način kroz prodavnice, kroz pečenjare i sve ostalo ono što se tamo bude radilo, nekih 10 do 12 miliona dinara, što svakako nije zanemarljivo za te ljude koji budu radili u okviru ove manifestacije. S druge strane, imat ćemo zadovoljne ljude koji će moći kvalitetno da se provedu, da uživaju kako u narodnoj, zabavnoj i svim drugim rock muzici, da budu viđeni i da ih vide. Eto kako slogan ovogodišnje manifestacije kaže, pečenje spaja ljude, neka tako bude i ove godine i nadamo se da će ljudi otići zadovoljni sa ove manifestacije. Interesantno je reći da na ovakve događaje dolaze i stari i mladi, to je neobičan fenomen. Pa dobro, mi imamo raznovrstan program i zapravo spremili smo za sve generacije po nešto, tako da ćemo u toku drugog dana imati popevače Stefana Vasića, imat ćemo tu još jednu devojku, ja se izvinjavam, ne mogu ni da se setim njenog imena, imat ćemo Jelenu Tomašević koja je, eto da kažem, za neke te srednje, mlađe generacije, kako god, da u nedelju ćemo imati rok veče, u okviru tog rok večeri će biti grupa Lokomotivon iz Trstenika, znači Gama Zrak iz Kraljeva i kao šlager te večeri će nastupiti Atomsko sklonište, grupa iz Zagreba koja je zaista uvek ovde u Trsteniku bila i prihvaćena. Ju legende praktično. Ju legende, tako da mislim, eto, ima za sve generacije i za svakog ponešto. Možemo reći da ste planirali i brojne zvaničnike i goste koji će doći na ovu manifestaciju, prijatelji opštine Trstenik, diplomate koje dolaze da posete ovaj događaj i da se uvere šta to opština Trstenik radi. Ja samo želim da naglasim da ovo nije definitivni program manifestacije, pored toga imamo u planu još mnogo stvari i neke stvari koje, eto, ja i ne mogu da se setim i ne mogu da pomenem. Neka nešto bude i iznenađenje. Gledat ćemo da to bude volna ražnju, gledat ćemo da bude tu bajkera, da bude oldtajmera, da bude animatora, svašta nešto, da i toj najmlađem uzrastu omogućimo da eto i on pronađe sebe u okviru ove manifestacije. A što se tiče zvaničnika, svakako imat ćemo tu goste sa viših nivoa, eto rekao bih i zakonodavne i izvršne vlasti Republike Srbije. Ja sam u nezvaničnom razgovoru, u jednom privatnom razgovoru razgovarao sa predsednicom Skupštine Republike Srbije i ona mi je obećala da će nam otvoriti ovu manifestaciju pod uslovom da u tom momentu bude u zemlji i da ne postoje neke preče stvari. U prošloj godini nam je manifestaciju otvorio zamenik predsednika Skupštine i kada smo mi njemu poslali tu pozivnicu da otvori manifestaciju, on je mislio da je to neka šala i šta god, ali onda kad kroz razgovor smo došli da je to nešto ozbiljno i on je zapravo dobio i više nego što je očekivao u tom momentu, tako da je dao dobre preporuke predsednici Skupštine i bit ćemo zadovoljni da nam ona otvori ovu manifestaciju. Ako ne, imamo tu naše prijatelje iz nekih drugih ministarstava i neke sa kojima imamo neke kontakte, tako da će nam oni i biti gosti, a eto, ako predsednica Skupštine bude sprečena, onda ćemo videti već koje je to rešenje, držimo se za to obećanje i tako dalje.
U svakom slučaju, druga po redu pečenijada upotpuniće društveni život naše opštine, privući će mnogo gostiju sa strane, koji će se uveriti u sve kvalitete koji im mogu biti ponuđeni ovde. Gospodine Atanasković, da li biste nešto dodali, nešto o čemu nismo govorili večeras? Ja bih samo rekao, u prošloj godini kada sam ja govorio da ćemo imati 15.000 ljudi, da budem iskren, smejali su mi se i niko nije verovao u to. Desilo se da smo imali 30.000. U ovoj godini ja govorim da ćemo imati 100.000 ljudi, a iskreno verujem da ćemo imati 150. I opet mi se smeju, ali ja sam siguran da ćemo imati ovaj broj ljudi u stopanje ove godine. I red je da i mi preuzmemo primat tog manifestacionog turizma, da jednom to bude kod nas onako svakako, pogotovo što Guč gubi taj primat, pogotovo što neke druge manifestacije gube svoj primat zbog toga jer su previše komercijalizovali te svoje manifestacije. Mi gledamo da to radimo skromno, da uz najmanje moguće troškove napravimo nešto što je i najbolje. Ja nisam iznosio ovde, imat ćemo to još 3 do 4 estradna umetnika koji su zaista i prepoznatljivi i koji ljudi znaju, ali ja nikad ne obećavam ono što nisam potpuno siguran, ali obećavam da će ovo biti manifestacija bar 10 puta bolja, a imat ćemo bar 5 do 6 puta više ljudi na toj manifestaciji. Eto, lepe prilike i poziv svima da dođu od 7. do 9. septembra u Stopanju na drugu pečenjadu, da uživaju u dobroj hrani, u dobrom druženju, u dobrom društvu, uz muziku i dobro raspoloženje. Gospodin Atanasković, ja bih vam se zahvalio na ovom gostovanju, pa ćemo se vidjeti drugom zgodom i rezimirati utiske i sa pečenjade i o nekim drugim rezultatima rada i lokalnog parlamenta i opštine Trstenik. Pa dobro, što se tiče pečenjade, to ćemo se viđati još mnogo puta, jer mi zaista želimo da napravimo jedan Gebelsov, tako kažem, marketing i gledat ćemo da to svakodnevno budemo na televiziji, na radiju, na društvenim mrežama, na svim mogućim medijima, kako elektronskim i drugim, kako bismo ovu manifestaciju prezentovali, publicirali i kako bismo privukli na neki način ljude. Evo, samo da kažem našim gledalcima, imaće priliku da 23. avgusta prate direktan prenos rada Skupštine opštine Trstenik, kojom predsedavate vi, a naravno bit ćemo izveštači sa svih događaja, pa naravno i pečenjade. Da, bit će nam zadovoljstvo i mi to uvek radimo zaista uz najbolju moguću saradnju. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju, hvala i vama poštovani gledalci na vremenu i pažnji i želimo vam prijatno večer.